nedostajanje. Poželelo se starih prijatelja. Biljana, dobar dan, dobro nam došla. Dobar dan, bolje vas našla, pozdrav vašim gledaocima i drago mi je da se ovako ponovo vidimo. Znamo da smo imali jedan težak period iza nas, tako da radujem se prvo da smo otvorili sezonu nečeg lepog posle eto, nekih dva meseca, a drugo, uželela sam vas. Svi smo se uželeli, svih kažu da oni... Ljudi koji su stručni u toj priči kažu zapravo da je ključan taj neki ljudski kontakt, tet-a-tet, lice u lice. Ono, do duše sad držimo se i ove nove stvarnosti, nove realnosti, kako kažu. Znači, sve je okej, ali poštujući pravila. Dobro, to donosi neka određena ograničenja i to se mora ispoštovati. Negde moramo, što kažu, prosto da se saživimo sa onim što nas je snašlo i da pokušamo da iz svega toga izvučemo najbolje moguće i maksimum. Jeli? I da izađemo bolje iz svega. Da izađemo bolje. Međutim, bit će tu problema i problema. Sa današnjim gostima sam pričala i pričat ću i o onome što očekuje njih iz njihovog posla, ali jedna lepa rečenica mi je ostala u glavi. Mi izvođači na sceni smo se zaista našli prekinuti. Prekinuti. Prekinuti, da. Kako stoje stvar sa muzikom, sa muzičarima, sa kolegama, mnogi nemaju posla, mnogi poslovi su otkazani. Jeste, ali ako nam je za utehu, naravno, ja sam svakodnevno u kontaktu sa kolegama i razgovaramo često na tu temu i tako dalje, ali ako nam je za utehu, nismo jedini. Ne, znam da nismo jedini, ali jeste teško. Čini mi se da su scenski izvođači, muzičari, glumci, svi koji se bave umetnošću zaista debelo zakinuti zahvaljujući ovom virusu, a s druge strane treba rešavati egzistencijalna pitanja. Kako ćeš ih rešiti ako nemaš mogućnosti da radiš? Različite priče, različite sudbine, sve je različito od čoveka do čoveka, ali opet se nadam, možda leto donese neko olakšanje, a do jeseni je daleko. Šta ti misliš? Pa pre svega ja mislim da svako zlo nosi poneko dobro. Tako da ja sam se barem trudila da sve ovo vreme histerije, panike i straha provedem totalno u nekom drugom pravcu. Dakle, naravno, ne može čovjek da bude nem i slep. Jasno. Ali, s druge strane, trudila sam se da nadoknadim neke stvari za koje nisam ranije imala vremena, da se posvetim porodici, svojim bližnjima, da puno čitam, da nadogradim sebe u svakom smislu, duhovnom, pre svega, ali i muzičkom. Pobegla sam, da, kod majke je uvijek najlepše. Naravno, kod kuće. I naravno, dobro je što smo bili zajedno. To mi je jako dragoceno vreme provedeno. A s druge strane, kažem, svako od nas ima gomilu nekih interesovanja za koja nikada nema vremena. Tako da sam se ja potrudila da poradim na sebi u svakom smislu za sve ovo vreme i moram reći da je period bio vrlo plodan. E, kad si već pomenula mama, kuća, normalno to onda ide i domaća kuhinja. Jeste, spremalo se. Ja volim da se našalim, kažem, evo, neki smo izašli iz izolacije, par kilograma deblji i klempavi. E, sad ne znam kako je kod tebe. Pa eto tako. Koje su posljedice kod tebe? Ja sam počela da se debljam i onda sam rekla, nećeš. E, nećeš. Onda sam intenzivirala duplo vežbe koje inače svakodnevno radim, tako da, eto. Samo disciplina. Neki dobar vojnik čuči u meni, ali Evidentno. Da, čak sam rano ustajala, to mi je neki bio ritual, ali tako valjda čovjek napuni, dobro, svako od nas puni baterije na različit način. Ja volim da dosta vremena provedem u prirodi, da li je to šuma, da li je to pored reke, ali to je ono što meni puni baterije. Tako da gledala sam kad smo u karantinu, onda da eto, čitam, slušam neku dobru muziku, komponujem. Kako sam radiš nove pesme? Boga mi komponovalo se, moram da kucam u nešto, iako nije od drveta. Manifaktura bila. Svakodnevno se radilo, tako da kod mene nije bilo odmora u tom smislu. Ali s druge strane mislim da... Brže prođe dan i kad čovjek nešto radi. Jeste, brzo prođe vreme, jeste teško što nemamo posla, što naravno moramo da vodimo računa o finansijama, kako šta raspoređujemo, ali s druge strane
opet nije to ni toliko predugačko bilo da bismo sada svi kukali. Još uvijek je podnošljivo. Još uvijek je podnošljivo. I eto, pošto smo otvorili sezonu nečeg lepog, ja bih voljela da u tom smeru i nastavimo, da ne bude to neko jadikovanje. Nećemo to. I jadanje. Zato što se to ne isplati, znaš. Pa u suštini, kukanje kod nas je uvijek čaša do pola puna. Ne nudi rešenje. Idemo dalje. Imaš neke planove za leto? Pa ja uvijek imam planove sad. Znate šta Bog radi kada mi planiramo. Da, bolje da čutimo. Bog se smeje našim planovima. Ovo je istina. Istina, da. Imamo ovdje čudne zvuke u studiju. Završila sam četvrti svoj studijski album. Bravo. Odnosno drugi instrumentalni po redu, Piano for Relax, odnosno Klavir za opuštanje, i bukvalno je ostalo samo to, nismo zbog ove korone. Nismo sad to, pred ovaj razgovor pustili jedan spot, novi spot, da, prosto da uvedemo gledalce u tu priču. Da, o tome moramo nešto reći, pošto mi smo radili novu pesmu i novi spot pre svega ovoga, i onda nas je zadesilo to što nas je zadesilo, i onda dugo je trajalo. Dobro. I sad, opet premijera kod mene. Da, premijera. Televizijska premijera je kod vas, naravno kao i uvek, i to se pokazalo kao dobar znak. A inače, simbolično sam, dugo sam razmišljala da li da uopšte objavljam spot u ova sumodna vremena, onda sam shvatila da posle nekog vremena ljudi su se već privikli i počeli da puno koriste internet, YouTube i tako dalje, što za samo edukaciju, što iz razonude, i onda sam shvatila da možda nije loš moment, iako se pesma zove Bez preživelih, simbolično. Da, no, čista simbolika. A sada moram reći da naša priča opet ima neki srećan kraj, jer svi mi negde u dubini duše verujemo u neki happy end, u neki srećan kraj, i ta nada nikada u stvari u nama ne umire. Iako se pesma zove Bez preživelih, i moram pomenuti još sljedeću stvar. Premijera je bila, eto, simbolično kao rođendanski poklon moje rođenoj sestri, jer nisam mogla nigde, ni da je vodim, ni ništa skoro da je kupim, tako da ništa nije radilo. Sestri Vesni, jeste. Tako da ove premijere je bila, eto, simbolično na njen jubilarni rođendan. A s druge strane, ta muzika koju ja radim odavno već je mnogo više od muzike. Nije to samo puka lepa pesma, puko lepo slušanje muzike. Drago mi je što se publici dopada, ali ja gledam da muziku posmatram sa nekog višeg nivoa i da u stvari muzici dam viši smisao. Na taj način što sve što radim, trudim se to bavljanje javnim poslom da iskoristim na pravi način. Tako što ćemo ukazati na neke probleme u društvu. Tako što ćemo društveno angažovano, što bi rekli. Da. S tim što ova pesma nije tekstualno angažovana, ali je spot posvećen borbi protiv bolesti zavisnosti. Eto. Biljana, hvala ti. Hvala vama, zadovoljstvo je moje, i ja sam sigurna da ćete mi doneti sreću kao i svaki put kada gostujem kod vas.